Ja imam doživlje da je ovo predstava prevazišla i moj roman i sve što sam ja radila na tekstu. Ovo je sad potpuno novo umetničko delo koje će imati svoj život i mimo mene i mimo tog romana. I jako sam srećna što Klara sad ima taj novi život na sceni. I ne mogu ni da govorim koliko sam uzbuđena i koliko je to divan osjećaj doživeti ovako nešto večeras. To je zaista bio moj san iz detinjstva i evo večeras se obistinio i prevazišla sva moja očekivanja.